za godinu dana sme da zaradi ukupno na firmi 50.000 evra. Znači, ako otvori firmu u aprilu, od aprila do decembra, do tačnije januara, on može da zaradi 50.000 evra. Ali, od aprila do aprila može da zaradi 60.000 evra. Znači, za godinu dana do kraja godine, 50.000 evra. Za godinu dana do meseca, recimo, od januara do januara, 60.000 evra može zaradi. Šta to znači? Kada pređeš za godinu dana zaradu od 50.000 evra, evo ovo vam je, kako se zove, besplatna edukacija, besplatna finansijska edukacija. Znači, ja ću vas rado edukovati. To je preduzetnik. Znači, preduzetnik ima ograničeno koliko para sme da zaradi. Kada muđa zaradi 50.000 evra za godinu dana, 60.000, šta god, ajde da kažem 60.000, muđa ne sme više dinar da primi na firmu. Znači, sme 60.000. Ako primi više novca i zaradi više od 60.000 u tih godinu dana, šta se dešava? Firma ulazi u PDV. Znači, na sve uplate preko 60.000 evra od sad plaća 20% državi. Da li vi mislite da je muđa preduzetnik firma u PDV-u? Ne, jer svaka preduzetnička firma se otvara da bi se popunilo do 50.000, da bi se izvadile pare i to je to. Čisto da ti imaš firmu na kojoj posluješ i kao ja sam divan i ja poslujem. Ok, to je muđa. To je muđena situacija. Ovako, on od trova realno od ugovora zaradi, pa bratu, sad ne znam tačno, ali ajde kažemo da budemo skromni i da zaradi 6.000 evra mesečno, zaradi više. 6.000 evra mesečno. 6 puta 12 jednako je 72.000. Znači on 72.000 evra godišnje zaradi. Ali muđa takođe pored te 72.000 godišnje zaradi i monetizaciju od YouTube-a. Muđa ima pregleda, ajde da pogledamo, da analiziramo koliko muđa zarađuje od YouTube-a. Ne, ja ću reći 6.000, bit ćemo skromni, da ne bude sad pričam da lažem koliko muđa zarađuje, da nešto lažem. Ja sam ga potcenio, ne može manje od toga da zarađuje sa svojim brojkama na trovu. Muđa. Evo. Muđa ima na mesečno pregleda weekly, monthly, 7 miliona pregleda. Znači, na 7 miliona pregleda muđa realno zaradi, ajde kažemo, sa njegovom monetizacijom, on ima ove dugačke klipove. Koliko bi mogao da zaradi? Ajde ga podcenimo da kažemo 4.000 evra. Jer je sad dobra monetizacija. 4 ili 3. 4 ili 3, ajde. Stavit ćemo 3.500 evra zaradi od YouTube-a mesečno, što znači da je godišnje 35, 38 i po, 41 i 42.000. 30.000, ovo je mesečno trovo, 72.000 trovo. 3.500 evra mesečno JT, godišnje 42.000 evra godišnje JT. On ukupno godišnje zaradi 14.000 evra godišnje. Toliko muđa zaradi godišnje samo od monetizacije, ne računajući sponzorstva, kako se zove. Ja se, kažem, ljudi, 42.000. Jesam omašio? 10 puta 35, 38, 39. Tačno sam, što se smete, ljudi, ja sam doktor matematike, ne razumem. On zaradi 114.000 evra godišnje. Ne računajući sponzorstva. Ajde da kažemo i da sponzorstva zaradi jedan zarađuje više na YouTube nego na trovu. Neka, 3.500. Da od sponzorstva on zaradi, ajde da budemo opet skromni i da kažemo da zaradi 30.000 evra godišnje na sponzorstvo. Znači on godišnje zaradi
144.000 evra godišnje. Ovo je Muđina zarada godišnje, to je mesečno 12.000. Došli smo na, jel te, skoro 12.000. Znači, ovo je bukvalno 12.000 godišnje ispane njegova zarada. Sad ću vam da kažem. Znači, on zaradi 144.000 evra godišnje, a sme da zaradi 50.000 evra godišnje. Sad, da li vi mislite da Muđa uradi ovo? Zaradi 144.000 evra, primi na svoju preduzetničku firmu, umjesto da otvori PDV i primi sve pare na PDV firmu, ne, on primi 50.000 evra na preduzetničku firmu, a ostatak primi u džep. Kako primi u džep? Facebook nije radio. Ostatak stavi u džep. Znači, on u džep stavi godišnje 94.000 evra. Jel' tako? Jesam dobar s matematikom? Mislim da jesam. Godišnje stavi u džep. Znači, on 94.000 evra godišnje stavi u džep. Kako on stavi 94.000 u džep? Ne računamo donacije, ljudi, nećemo da pričamo o svojoj zaradi. Ovo je sve nešto možemo da pretpostavimo. Znači, ovo je neke realne i skromne cifre. 94.000 evra godišnje stavi u džep. Šta to znači? Grand RP sponzorstvo, to ti pričam po live-u, 500 evra. Ima tu, kažem, sponzorstvo, ali to računamo pod sponzorstva, jel te? Ne stavi ih u džep, nego u stomak, bukvalno. Sad ovako. Znači, 94.000 evra godišnje stavi u džep, kako? Kako Trovo plaća? Trovo plaća tako što uzme pare, jel te, i uzme pare i plaća na PayPal, recimo, šta god. Trovo plaća na PayPal, YouTube može se prima na fizičko lice, znaš ono. On realno firmu može da popuni samo sa 30.000 evra od ovih sponzorstava i još nešto tu možda ubaci da izvuče keš i on izvuče 50.000 evra tu keša za godinu dana i ostatak stavi u džep. Znači, Trovo ne ide na firmu ništa. I sad, on realno nove pare koje primi bi trebalo da kaže da primi na fizičko lice, bi trebalo platiti od 20 do 40%. Takođe, da sve to primi na firmu, znate koliko bi platio poreza? Ništa. Znači, ako ima dobro knjigovođu, on bi poreza na ovih 94.000 godišnje, čak sve, na 144.000 evra godišnje, ne bi platio ništa poreza. Kako? Sad ću vam objasniti. Finansijski savjetnik Baka Prase vama na usluzi. Znači, kad primite 144.000 evra na firmu, plaćate 0 PDV-a jer je uplata iz inostranstva. Problem je izvući taj keš iz firme. Kako izvući? Troškovi, plaćanja, ovo, ono, milioni nekih stvari ima i između ostalog preko paušalne firme, preko preduzetnika. Muđa ima jednu jedinu firmu, to je Muđa. Sad, možda on ima Ćale firmu. Ajde da kažem, možda ima Ćale firmu. Cale. Da li ima Cale firma? Slavko Perić, Valjevo, Bor, Paraćin, Možda ima i neku drugu firmu, da ne grešim dušu, možda ima stvarno ovo, još neku firmu koju je otvorio, možda je otvorio tata, možda je otvorila mama, to je moguće. Znači, moguće da on da deo ih para prima takođe, da sve ove pare prima na firmu, u slučaju da su i mama otvorili, da je mama otvorila firmu, da je Ćale otvorio firmu, ali to iskreno sumnjam. Zašto bi oni otvorili firmu kad mogu sve u džep da stavljaju, da ne plaćaju porez? Realno, Trovu ni ne mogu da izdaju fakturu, realno, teško baš da plaća porez na sve to, ali, okej. Tako da, zato Muđa ne ide iz Drvna, ne zato što mu je tamo lepo i što je super, nego zašto neće da se samostali, da ne bi morao da plaća porez, zato što sve te pare, jel te, voli da troši, ja bi ga voli da uživa u tim parama, hvala Bogu. Tako da, to je otprilike, to je ta matematika Muđinog kanala. Naravno, zarađujem vratno i više, ali nije to bitno. Svaka mu čast. Samo eto, Muđa plati porez, ne budi pička.